Zdravo ljudi, šta ima? Kao što vidite, ovdje smo na nekom akauntu koji može da bude vaš, ali baš vaš. Ovo je akaunt dao jedan lik, samo sekundu provjerim kako se zove, Kristijan Todorović. On više neće da igra na ovaj akaunt, pa mi je dao da ja vama dam ovaj akaunt kao za giveaway, nemam pojma. Tako da, ako želite ovaj akaunt, napišite u komentaru hvala Kristijanu Todoroviću za ovaj akaunt. Dakle, zahvalite se, u stvari ne morate za ovaj akaunt, nego samo napišite hvala Kristijanu Todoroviću. Sada, ja prije nego što ovaj klip objavim na YouTube, njega ću da pitam da li je još uvijek siguran, dakle da li je 100% siguran da želi ovaj akaunt da da za giveaway. Ako bude bio siguran, onda će ovaj klip da bude na YouTube. Ako se predomisli, onda će najvjerojatnije biti ovo delete, a vi nećete ni znati ni u čemu se radi. Znači, za giveaway smislit ću kako ćemo to da uradimo. Ja ću pokušati da poknem ovaj akaunt najviše što mogu. Igrat ću na ovaj kompjuteru, jer više neću da kucam nijednu šifru na telefonu, jer zbog vas štetočina koje ima, dobro, niste da kažem većina vas, nego vas da se neka nesreća nađe u tu gomilu ljudi koja će mi zagoršati život. Dakle, taj dan poludio sam kada sam vidio da mi je zaključao telefon. Ali dobro, dosta o tome. Kao što sam rekao, ovaj akaunt može da bude vaš. Sada ćete da vidite šta ima. Ja sam baš sada podigao elitne barbarene, jer su sada rasturaju. Znači ima Hoga level 5, još malo level 6. Što znači, ja mislim da ću moći ovaj akaunt da dignem u legendarnoj areni. Tako da, vrlo verovatno taj koji bude dobio ovaj akaunt imat će ga dok je u legendarnoj areni. Kao što rekao, ne znam, nisam 100% siguran, ali ću da probam onako koliko mogu. Imat ću dosta vremena za tako nešto. Što se tiče legendarnih, ima, ja mislim, samo minera. I to je to. Dakle, ima minera, što i nije loše, jer ima neko koji je level 10, a nema nijednu legendarnu. Mada sada, ja mislim, skoro svi dobijaju legendarne, tako da čisto sumnjam da ima neko koji je level 9-10 da nema legendarne. Sada ćemo da probamo u neki naš klan da uđemo, da probamo Akatsuki Junior. Mislim da tu bogom i neću moći. Koliko treba? 2400. Pa moći ću, jer ću sada da podignem trofej, pa ću ući u ovaj klan. Tako da, ajmo mi da započnemo neku partiju. Samo da ja provjerim snima li se ovo. Odlično, snima se. Za svaki slučaj da provjerim koliko imam memorije, se ponekad zeznem. 4 GB dovoljno. Jer imam SSD hard disk koji ima svega 100 nešto gigabajti na laptopu. To je velika greška. Jeste da je SSD mnogo bolje, to je brže se pali kompjuter, sve bolje i brže radi, ali memorija, to je veliki problem. Evo mi da odigramo koju partiju. Mislim da je glas dovoljno. Ajde ovako, da ja sebi smanjim glas, jer mi mene na slušalice previše. Opa, dakle to. Ajmo to. Kasno. Kasno Marko na Kosovo stiže, tralalalala. Loše sam krenuo. A igram na mišu srani, pa mi je zeba. Idem da se ja namjestim. Evo ako može. Ups. Diskonektor sluške. Evo ga. Dakle, Tombstone, Arčerice, brže okreni se. Tako. Opa, Clone Spell na Baby Dragonu. Ne nego na Inferno Dragonu. Ja sam u zadnje vrijeme sve same Inferno Dragone dobijam. Što je ovo, druže, što ja diram ovo? Evo, realno.
treći put diskonektujem ovo čudo. Jao. Dobro, ajmo S golemu ispred. To se traži, ajmo tombstone, ajmo zap. Kako loš zap. To je ono kada igraš na laptopu. Jednostavno loše. Dobro. Da vidimo to. Idemo. Može. Ajmo. Opa. Idemo to. Ajmo tombstone. Ajmo arčevice. Ajmo barbarijane. Ups, ovo nisam trebao. Ali dobro izašla. Ajmo zap. Kako opet zap, pogledaj to. Ne mogu, brate, nisam navikao na ovaj ustrani miš. Znači idemo to. Ajmo tako, tako. Dakle, ajmo arčevice, ajmo barbarijane. Odlično. Ajmo hogić. Ajmo zap. Ćao. Loše, ovo sam trebao da ga zgazim. Čekaj kako se ja čujem da vidim nešto. Pošto sam se odaljio malo od laptopa. Da se ja primaknem. Mislim da nije u redu sa mikrofonom, to je malo slabije, sam udaljen. Nadam se da se sada bolje čujem. Da pomerim malo ovo, nemam pojma gdje me za miš. Možemo papirče i ajmo na papirče. Dakle, to je to. Gold chest. Može. Ajmo gold chest open. Ajmo sljedeća. Lancelot. Dakle, ajmo tombstone. Ajmo mi odmah pressure. Zap, odlično. Zap, ajde. Ćao. Da sam sekundu ranije, dakle njegov tower sad bi bio, opa, farba, ali to mora da. Ups. Ovo je bad. Ovo je very bad. Ajmo mi da ne ginu arčevice bez veze. Tako. Ima li što? Ima. Ubi. Spark je odlično. Odlično. Prva liga. Dobar. Spremiti tombstone. Ajmo ovako. Opet ćemo ono isto i da pripremimo zap. Ja mislim da će odmah tako. Sada ćemo da vidimo da li će ono isto. Hoće. Zap. I ćao. Ćao mala. Miran mali, smiri se mali, neka mali. Dobro, njegov lijevi tower je gotov. Ajmo tombstone, ajmo golem, mega minion, idemo farba, ups, mislim da sam promašio, arčerice,
Dakle, idemo zap. Idemo to. Ajmo Hogić. Ajmo to. Bum. 1. Tako je. To ti neću dozvoliti, pa da si još toliki zap. Tako, ajmo Hogiću. Ajmo Farbal. Bam! Dobro je. Može. Pivo krevet ne može. Dobar. Dakle, fali još jedna pobjeda i da možemo da uđemo u Akatsuki Junior. Odlično. Ajmo, dakle, ovo će da bude zadnja borba u ovom klipu. Good luck, Bogu mi prije bi rekao good luck tebi. Tebi mačka good luck. Ajmo Arčericu pozadi. Mini Pekka Pancakes. Dođi vamo. Dođi Pancakes. Tako. Boj. Dobar. Ali ono što se kaže, baš dobar. Idemo to. Spremiti Farbal, šta imaš? Brate, nemoguće da nemaš ništa. Neka bude, brat. Opa, sine, surprise motherfucker. Surprise motherfucker. Sada ću vam da vidiš surprise. Surprise motherfucker. Surprise motherfucker. Opa, bogom, dobar counter, definitivno. Ajmo zap. Bum. Tako. Nije loš, ja sam zadovoljan. Nakinjemo tower lijevi skoro pošučak, pa ćemo ovako tu sad može. Bogom, ja ne mene masu skinuo ovamo desno. Dobar. Ajmo to, da idemo dali. Ajmo da puštimo pa šta god da je. Ništa. Zeznuo sam se. Ajmo šta? Odlično. Prva liga, druga liga, treća liga, tralala. Dakle, idemo to. Ajmo to. Ne, barbarijane, jao, kako me zeznuše. Zajebaše me, zajebalo vek. Dobro. Ajmo Farbal. Ajmo Pancakes. Zap. Pancakes. Holy shit. Tover je dead. Tako je. Tover je dead. Znači tover. Ajmo zap. Zap. Farbal. Jebem ti, log ti jebem. Dakle, ne verujem što mi čovjek uradi. Ajmo levo. Ajmo Arčerice. Ajmo Ice Golem. Može. Ajmo Barbarijani, ajmo Hogić. I opa, mislim da je ovo game over za tebe, mačka moja. Aj zdravo. Ljuti se čovjek. Ne verujem. Ali ono ne verujem. Ljuti se čovjek bez veze. Aj sad da vidimo. Akatsuki Junior.
search to join i evo nas u klanu. Možemo da doniramo, odlično. Odlično, ajmo donate. Možemo još donate. Super. Treba nam hog. Ajmo hoga da tražimo. Hogić. Odlično. Znači to je to. Ovdje prekidamo. Dakle, pro account će da bude na giveaway, nadam se. Samo da vidim da li ima opciju da se promeni ime. Ne, možda je u settings. Čak imate opciju da menjate ime. Dakle, možete da promenite ime, da stavite ime kako god hoćete. I ovo je isto veliki plus. Znači, to je to, ljudi. Account skoro level 9. Znači, ovo je još malo level 9. Ko zna, možda dok pređe kod vas, možda će biti level 9. Dakle, to je to. Mi se gledamo, ljudi, u sljedeći videoklip. Nema šta još da kažem u vezi ovog akaunta. Solidan account. Dakle, za osmicu je solidan. Za devetku nije, ali za osmicu je solidan. Znači, to je to. Ja se odjavljujem, a mi se gledamo u sljedeći videoklip. Bye bye. Neko koji je level 9-10 da nema legendarne. Sada ćemo da probamo u neki naš klan da uđemo. Da probamo Akatsuki Junior. Mislim da tu bogom mi neću moći. Koliko treba? 2400. Pa moći ću. Jer ću sada da podignem trofej pa ću ući u ovaj klan. Tako da ajmo mi da započnemo neku partiju. Samo da ja provjerim snima li se ovo. Odlično, snima se. Za svaki slučaj da provjerim koliko imam memorije, se ponekad zeznem. 4 GB dovoljno. Jer imam SSD hard disk koji ima svega 100 nešto gigabajti na laptop. To je velika greška. Jeste da je SSD mnogo bolje, to je brže se pali kompjuter, sve bolje, brže radi, ali memorija, to je veliki problem. Evo mi da odigramo koju partiju. Mislim da je glas dovoljno. Ajde ovako, da ja sebi smanjim glas jer mi mene na slušalice previše. Opa, dakle to. Ajmo to. Kasno. Kasno Marko na Kosovo stiže, tralalalala. Loše sam krenuo. A igram na mišu u srani, pa mi je zeba. Da se ja namjestim. Ako može. Ups. Diskonektor sluške. Evo ga. Dakle, Tombstone, Archerice, brže okreni se. Tako. Opa, Clone Spell na Baby Dragonu. Ne nego na Inferno Dragonu. Ja sam u zadnje vrijeme sve same Inferno Dragone dobija. Što je ovo, druže, što ja diram ovo? Evo, realno. Po treći put diskonektujem ovo čudo. Jao. Dobro, ajmo iz golema ispred. To se traži, ajmo Tombstone, ajmo Zap. Kako loš Zap. To je ono kada igraš na laptopu. Jednostavno loše. Dobro. Da vidimo to. Idemo. Može.
Ajmo, opa, dakle idemo to. Ajmo Tombstone. Ajmo Arčevice. Ajmo Barbarijane. Ups, ovo nisam trebao. Ali dobro izašla. Ajmo Zap. Kako opet Zap, pogledaj to. Ne mogu, brate, nisam navikao na ovaj ustrani miš. Znači idemo to. Ajmo tako, tako. Dakle, ajmo Arčevice, ajmo Barbarijana. Odlično. Ajmo Hogić. Ajmo Zap. Ćao. Laše, ovo sam trebao da ga zgazim. Čekaj kako se ja čujem da vidim nešto, pošto sam se odaljio malo od laptopa. Da se ja primaknem, mislim da nije u redu sa mikrofonom, to jest malo slabije, sam udaljen. Nadam se da se sada bolje čujem. Da pomerim malo ovo, nemam pojma gdje me za miš. Možemo papirče i ajmo na papirče. To je to, gold chest. Može. Ajmo gold chest open. Ajmo sljedeća. Lancelot. Dakle, ajmo Tombstone. Ajmo mi odmah pressure. Zap, odlično. Zap, ajde. Ćao. Da sam sekundu ranije, dakle njegov tower sad bi bio, opa, farba, ali to mora da. Ups. Ovo je bad. Ovo je very bad. Ajmo mi da ne ginu Arčevice bez veze. Tako, ima li što? Ima. Ubi Spark je odlično, prva liga. Dobar. Spremiti Tombstone. Ajmo ovako. Surprise motherfucker. Sada ću vam da vidiš surprise. Surprise motherfucker. Surprise motherfucker. Opa, bogom, dobar counter, definitivno. Ajmo Zap. Boom. Tako. Nije loš, ja sam zadovoljan. Dakle, njemu tower lijevi skoro pošao, čak ćemo ovako Tombstone može. Bogom, on je mene masu skinuo ovamo desno. Dobar. Ajmo to, da idemo dali. Ajmo da puštimo, pa što goš da je. Ništa. Zeznuo sam se. Ajmo što da? Odlično. Prva liga, druga liga, treća liga, tralala. Dakle, idemo to. Ajmo to. Ne, Barbarijane, jao, kako me zeznuše. Zajebaše me, zajebalo vek. Dobro. Ajmo Fireball. Ajmo Pancakes. Zap. Pancakes. Holy shit. Tower je dead. Tako je. Tower je dead. Znači tower. Ajmo Zap.
Zap. Fireball. Jebem ti, log ti jebem. Dakle, ne verujem što mi čovjek uradi. Ajmo levo. Ajmo arčerice. Ajmo ice golem. Može. Ajmo barbarijani, ajmo hogić. I opa, mislim da je ovo game over za tebe, mačka moja. Aj zdravo. Ljuti se čovjek. Ne verujem. Ali ono ne verujem. Ljuti se čovjek bez veze. Aj sad da vidimo. Akatsuki Junior search to join Javas. Uklan. Opet ćemo ono isto i da pripremimo zap. Ja mislim da će odmah tako. Sada ćemo da vidimo da li će ono isto. Hoće zap. I ćao. Ćao mala. Miran mali, smiri se mali, neka mali. Dobro, njegov fliv je tover je gotov. Ajmo Tombstone, ajmo Golem, Mega Minion, idemo Fireball, ups, mislim da sam promašio, arčerice, dakle idemo zap, idemo to, ajmo hogić, ajmo to, bum, 1, tako je, to ti neću dozvoliti, pa da si još toliki zap, tako, ajmo hogiću, ajmo Fireball, bam, dobro je. Može, pivo krevet ne može. Dobar. Dakle, fali još jedna pobjeda i da možemo da uđemo u Akatsuki Junior, odlično. Ajmo, dakle ovo će da bude zadnja borba u ovom klipu. Good luck, Bogu mi prije breka good luck tebi. Tebi mačka good luck. Ajmo arčericu pozadi. Mini Pekka Pancakes. Dođi vamo. Dođi Pancakes. Tako. Boj. Dobar. Ali ono što se kaže, baš dobar. Idemo to. Spremiti Fireball, šta imaš? Brate, nemoguće da nemaš ništa. Neka bude, brat. Opa, sine, surprise, motherfucker. Zdravo ljudi, šta ima? Kao što vidite, ovdje smo na nekom akauntu koji može da bude vaš, ali baš vaš. Ovo je akaunt dao jedan lik, samo sekund da provjerim kako se zove, Kristijan Todorović. On više neće da igra na ovaj akaunt, pa mi je dao da ja vama dam ovaj akaunt kao za giveaway, nemam pojma. Tako da, ako želite ovaj akaunt, napišite u komentaru
hvala Kristijanu Todoroviću za ovaj account. Dakle, zahvalite se, u stvari ne morate za ovaj account, nego samo napišite hvala Kristijanu Todoroviću. Sada, ja prije nego što ovaj klip objavim na YouTube, njega ću da pitam da li je još uvek siguran, dakle da li je 100% siguran da želi ovaj account da da za giveaway. Ako bude bio siguran, onda će ovaj klip da bude na YouTube. Ako se predomisli, onda će najvjerojatnije biti ovo delete, a vi nećete ni znati ni u čemu se radi. Znači, za giveaway smislit ću kako ćemo to da uradimo. Ja ću pokušati da popnem ovaj account najviše što mogu. Igrat ću na ovaj kompjuteru, jer više neću da kucam nijednu šifru na telefonu, jer zbog vas štetočina koje ima, dobro niste da kažem većina vas, nego vas da se neka nesreća nađe u tu gomilu ljudi koja će mi zagoršati život. Dakle, taj dan poludio sam kada sam vidio da mi je zaključao telefon. Ali dobro, dosta o tome. Kao što sam rekao, ovaj account može da bude vaš. Sada ćete da vidite šta ima. Ja sam baš sada podigao elitne barbarene, jer su sada rasturaju. Znači ima Hoga level 5, još malo level 6. Što znači, ja mislim da ću moći ovaj account da dignem u legendarnoj areni. Tako da, vrlo verovatno taj koji bude dobio ovaj account imat će ga dok je u legendarnoj areni. Kao što rekao, ne znam, nisam 100% siguran, ali ću da probam onako koliko mogu. Imat ću dosta vremena za tako nešto. Što se tiče legendarnih, ima, ja mislim, samo minera. I to je to. Znači, ima minera, što i nije loše, jer ima neko koji je level 10, a nema nijednu legendarnu. Mada sada, ja mislim, skoro svi dobijaju legendarne, tako da čisto sumnjam da ima